A? Replika. A daj, Miki, ti ćeš mi govorit koliko puta si. Pa zato i kažem, zato i kažem, ja svak dan tuko nekog. Martina. Ne sme. Da. Đole, je li glumio muškarčine i udario? Dobio već dva dana od mene. Pa naš šta je problem? Reci da si vređao. Problem je to. Na početku si vređao, nešto glumiš tamo mi pabu, dolaziš, smrdite tamo. Problem je to što se ja njemu sviđam i on ne zna sad kako on je ljubomoran na Irmu. Šta ja... Ti njega zoveš Sanda Starleta iz Slovenije. Da, da, pa dobro, to je njegovo zanimanje, zato što tamo zna se šta rade. Da, da. Ovaj problem je to što se ja, mislim, ja s Irmom sad provodim vreme i on je ljubomoran. I on zaista ne zna kako će da, daj, i on zaista ne zna šta da radi. Dolazite tamo, paprljate svašta, jedete, ostavljate u sve. Šta ostavljamo? Aj, beži broj, šta ostavljamo? Ajde, beži broj od mene, tamo, ajde. E, Ološu. Ajde, prljate tamo, ako dođete, pospravite za sobom, kad jedete. Operi sive. Jedete. Operi sive trenerke. Mili, operi trenerke sive. Sada reci ko provocira. Da, on je u mene. Sada reci ko provocira. A ja sam u vezi sa Irmom. Sada reci ko provocira. On je u mene i ja sam. Pa će biti još jedan nedelj. On je u mene i ja sam u vezi sa Irmom i sad on ljubomoriš. I sada reci. Šta hoćeš ti, čoveče? Da. Ne mogu te... Šta prvo? Beži bre tamo. Tebi je dupe otečeno iz Slovenije još kad si došao. Uključite, ajde, beži tamo. Tebi je guza otečena. Ne, nemoj sad ti to radi tamo. Uključi to i dobit ćeš jedan, meni nije teško. Pa da, on vrti crvenu tašnicu, on to je priznao sam. Pa sam je rekao. Šta ti glupira se, šta je to? Šta ti glupira se, pa šta je to? Pa rekao si, rekao si, rekao si. Ne mogu. Dobro, udario ga je. A? Ej, tako nešto, da. Bolje da tamo dođeš, očisti tamo sto... Ej, operi one sive trenerke smrdljive, ali ti pa se pogledaj sebe, kurca. Pogledaj sebe. Pa debe, ali sam čist. Pogledaj se, šta je ovo, što je ovo raspada? Mene je sve čisto, tebi je žuto sve oko kite. Raspada, ja. Tebi je sve žuto oko kitice, ovaj, ne brišiš šuru. Kakav je to materijal? Ne brišiš kitu. Kakav je to materijal? Ne brišiš kitu, samo trenira, smrdi, brate, smrdi. Nek sam debel, ja mi pa nisam rekao, le, raspada, kako može Versace da raspada? Ali vidi, meni sve miriša, kako može meni sve miriša. Pa gde se, ajde, beži. Ooo, idemo, ovo je seksualni napad. Ajde, vozda tamo. Produkcija, ćao. Vozda tamo. Pa što te on iznervirao? A? Što te iznervirao? Pa ništa, dolaze svaki put. Tiše za drugari! On je zaljubljen u mene, čao. Joj, da, baš. Večeras ćemo imati seksualni odnos. Da, da. Ti ćeš da šipu racku meni. Ti ćeš da... Dolazim da te podelim. Da, šipu racku ćeš meni. Pa vidjet ćeš. Neću, ti ćeš. Znaš šta, oni, znaš ko, što sam rekao, evo, ovako ostavljaju stvari kad Marija, jedu tamo iz na stolu, ko neka deca se ponašaju tamo, ima 30 godina, ko deca se ponaša, ostavlja, lalalala, samo tračaju, ne može da spava, ni limeni koji spava tamo, i ne poštuje druge starije ljude. Irmo si udario. Kojega sam udario? Koga sam udario? Ne bi bio za džabe kaže. A? Irmo si pogodio flašom. Da li je to normalno? Okej, okay, ja sam muškarac. Ali da li je to normalno da on gađa nisam Irmu pogodio, sa flašom? Nisam ju, to je sramota. Ja sam ciljio gore iznad nje. Šta si ciljio? Nisam ju hteo da pogodim. Kamere su vidjeli sve. Nisam ju hteo da pogodim. A nemoj lupati gluposti. Ja sam ciljio iznad nje gore. A nemoj lupati gluposti. A neću lupati gluposti. Tiše za drugari. Zato si dve nedeljice. Jebi ga, samo nastavi šta tako sam? I tako će ti biti. Ako dođete, pospravite to za svojom stole, ne vređajte da druge vidi, tamo. Vidi, ja, tamo, Martina, svi ćemo doći sako tebe da spavamo. Da. Svi. Da, i sve ću da vas izjemem. Ajde, doći ćemo kod tebe da sjedemo. Sve ću da vas izjemem, onda, izvinite se. Mi ćemo sad doći kod tebe, sad kad se završi emisija, svi ćemo doći kod tebe i to je to. Da ti izjavimo ljubav. Tako da to... Ajmo dalje! Pitanje za Dejana. Pitanje za Mensura.